Pa gde sam to ja? Ko zna da mi kaže? Tako je. Ja se nalazim na farmi. C'est la ferme. C'est la ferme. Znam ja, c'est la ferme. Bravo za sve vas, drugari. U pravu ste. Danas učimo domaće životinje. Idemo zajedno da istražujemo koje smo to sve zvukove čuli. Le chien, l'âne, le lapin, le cheval, le poussin, le cochon. Čekajte, polako, polako. Idemo zajedno redom. Aha, pa to je le chien. Le chien, pas. Le chien. A koja je ovo životinja? To je lako. Le chat. Bravo, Chloe. Tako je. To je mačka. Ja sam znao da je to le chat. Le poussin. Sada smo čuli pile. Le poussin. Ovo je teško. Pomozite mi. Koja bi to životinja mogla da bude? Misli, Irena, misli. Pa kako ne znaš? To je le lapin. Bravo, drugari. Hvala na pomoći. Le lapin, zeka. Uf, dobro nam ide ovo istraživanje. Hajdemo dalje. Le cheval, le cheval. Le cheval! Pa tako je, drugari. To je konj. Hajde da čujemo ko je još tu. Znam, znam, znam. Krava se na francuskom kaže la vache. Bravo, la vache. Krava je la vache. Tiho, tiho, tiho. Osluškujemo sada zajedno. Što mi je ovo poznato? Moram da razmislim. Ja ću da ti pomognem. To je prase. Le cochon. Tako je, le cochon. Sad i ja znam. Prase, le cochon. Da čujemo sledeće, jedva čekam. Ovo je lako. Le mouton, ovca. Ovca se dakle kaže le mouton. Le mouton, ovca. Ovca, le mouton. Došao je red i na kozu. La chèvre. Kako se kaže koza? La chèvre. La chèvre. Bravo.